dr. Kastojanović daje nalog da se slučaj ispita. Obaveštava Republičku sanitarnu inspekciju. Istovremeno, ako je u pitanju kod Nedžiba variola, postavlja se pitanje da li je njegov brat Ljativ zaista umro od penicilinske alergije. I onda dat je nalog da se ispitaju posmrtni ostaci. ...22. marta potvrđeno je retrogradno da je Ljativ umro od variole i da njegov brat Nedžib boluje od iste bolesti. Istovremeno, saznaje se da u Beogradu već postoji nekoliko obolelih. Beograd je zahvaćen epidemijom variole.